On ima 120 krave, koje on nema objekat, on je ne čuva. Niti ima stoka, što ga kažu, bez pastira. Niti ima momka da on pričuva to. Niti se on pa pojavljuje sada. Krave je raspustil u selo. Kome kakvu je šteta, on to i ne vidi. Ako ga pozovu, on se neće odzove. A šteta je velika, je li tako? A šteta je velika bilo kome kakvu je napravil, štetu su mu napravile. Ali, taj najden, šta on radi sa tuj stoku, nas uništava, a stoku muči da ona zimuska nema šta da jede, ona mora da traži. Propadala je uplevnjena na čoveci, pa koja sa dizalice se izvlačila, koja, pa je umrela krava na kraj selo za 1. maj. Umrela je u podrum na čoveka. U to vreme nije on, ali su mu se pojavili, kazali su mu da je krava umrela i on moral je da dojde, daju izvuče, niti inspekcija došla da vidi gde je, on ju nije zakopao. On zaraz, sapne krave, to je velika, velika odgovornost šta on radi. Da on sapinja krave, da se krava omaknula duvar 2-3 metra, da su ljudi sekli konopče od te krave, on ju sapne. To je njegova mnogo velika krivica koja treba on odgovornost da zaštita treba da preduzme, da vidi kako se taj stoka čuva, da li on poštuje tu stoku, a selsku imovinu muči i uništava. Šta je sve to što je uništeno? Ima dosta. Žena će ti ispriča koje uništilo ju se sad. Ima, ja našu uništeno 4 hektara. Koje obrađujemo, kosimo, i pešesara, kude krompir, pasulj sadimo. I voćnaci, imamo 2 voćnjaka, koji kalemi nije uništil. Ima lešnici nije. Sve krave, 50 krave ko uleznu, one ne gledaju gdje će stanu. Jeste vi pokušavali njemu da kažete za taj problem? Pokušaval je zet je pokušaval. Ali on se njemu bahato obraća. Nije on pristojno sa njega. On nema da kaže, daj stvarno da preduznem. Ja sam, kažem, moja imovina, neću na zeta toga kažem, sad se ja raspravljam s njega. I samo jedan put sam ga pozvala, najdene, dođi da vidi štetu i da te ne teramo na sud. I nemoj mene u 80 godine na sud da ja da idem. Najden, vidjet ćemo. I najden neće da dođe da preduzne.